Niz atraktivnih i interaktivnih eksperimenata i demonstracija podeljenih po naučnim oblastima realizovali su se na prvom naučnom šou u Aviparku u Zrenjaninu. Na jedan drugačiji i zabavni način demonstrirane su i objašnjene određene naučne pojave. Deca su i van škole mogla da se upoznaju sa naukom. Video sam kako ubace balon u hladnu vodu i on se ispumpa. Pa onda kad na vruć vazduh, onda kad na vruće, on se podiže. Da li ti je zanimljiva nauka? Da. Meni se svidjelo kako je i kako su uzeli kivi i kako su ga lupnuli i kako se zaledio. Videla sam kako je kad se balon stavi u hladnu jako vodu da će onda se skupi, a kad se opet vrati na topo vazduh će da se raširi. Da bi bili zanimljivi ovaj eksperiment? Da. Bilo mi je dobro zato što volim nauku. A kako to? Koliko ti imaš godina? 6. Ali mnogo volim nauku zato što jako volim da pravim neke eksperimente kod kuće. Roditelji su došli sa mališanima kako bi oni mogli da nauče određene stvari, ali i vežbali da naprave makete u okviru naučnog šova na radionici koja se uporedo održavala. Došla sam sa klincima zato što mi volimo da čitamo naučne knjige, imamo dosta knjiga sa raznim eksperimentima i ovaj sin jako voli da eksperimentiše sa svim i svačim. Ovako, kroz igru mogu da je baš zavole i da im bude super. Veoma interesantno i što više događanja bi trebalo da bude upravo zbog ove dece, da se malo više edukuju i da se druži. U krajnjem slučaju sa decom sam došao, eto malo da ih dovedem, da vide šta i kako je i da im bude zanimljivo. Da ispune da će biti poučno, da ćemo ostati u sećanju ovako naučno. Sigurno, ostaći sigurno u sećanju. Ljudi iz Centra za promociju nauke objašnjavali su deci eksperimente i određene zakone. Naš cilj je ovde da predstavimo nauku na jedan zabavniji način nego što se to radi u školi, da ne budu čisto suvoparna predavanja, već da i deca učestvuju zajedno sa nama. Mislim da je deci najzanimljivije bilo ta nauka o balonima, zato što su kasnije dobili balone da i oni sami pokušavaju eksperimentišu. I generalno one stvari koje su njima u kući izvodljive su njima najviše zanimljive, zato što mogu da odu sa mamom, bakom, tatom, sve jedno da odu i da urade to i kod kući ponove šta su videli. Da li se na ovakav način, jedan kreativan i potpuno drugačiji način promoviše nauku u Srbiji? Pa, pokušavamo da to uradimo i da se na što više mesta. Tu imate festivale nauke, imate noć istraživača, prosto kroz ovakve manifestacije se trudimo da promovišemo nauku na jedan zabavniji način, da zainteresujemo decu za nauku, zato što nećemo reći da škola ne radi dobar posao, ali drugačije je mnogo kada vi vidite sve ono što pročitate u knjizi, drugačije kada vi vidite to uživo, a u škola većinom slučajeva nema resurse da prikaže sve to ovako kao što mi to prikazujemo. Svakako jedno izuzetno zanimljivo dešavanje realizovalo se u najatraktivnijem i najposećenijem tržnom centru u gradu.